mislim da je ta otuđenost, usamljenost prevashodno nešto što karakteriše sve nas, pa i moje modele ili te osobe koje se nalaze, te ličnosti koje se nalaze na slikama. Mislim da je to vrlo bitno reći ličnosti. Zbog toga što su to mahom lepe, samozadovoljne, ali prevashodno usamljene žene koje su dovoljne same sebi. Jer praktično one su bombardovane sa takvim informacijama, da su samosvojne, da su same sebi dovoljne, da nema potrebe da imaju svog partnera, da mogu kroz čitav život same da prođu i da naravno da ne moraju da ostave svoje potomstvo, da mogu i na taj način da ispune svoj život. I zbog toga su takve. I zbog toga su sve hladnije, a s druge strane im se nameće da budu lepe, da budu poželjne, da budu večito mlade, teror mladosti koji se stalno forsira na svakom koraku. I naravno onda kada prođu čitav taj krug drila ili ne znam kako bi to nazvao, one toliko se ohlade i toliko se otuđe, oni više ne znaju ni kuda će, ni gde će, ni šta žele, ni šta ne žele, nego prosto tako idu kroz život, kroz naviknu prosto na taj način razmišljanja i to je to. Su uvek same na slici, uvek jedna figura na slici. To je namjerno napravljeno tako. Sa nekim elementima, sa sesionističkim ili nekim pozadinama koje su skoro abstraktne. Jer je njihov život tako, abstraktni potpuno. Bez cilja, bez... Dokle će trajati, to nemam pojma. Ali mislim da je to u novom svjetskom poretku ili nekoj oligarhiji vrlo bitno. Da nam sve otuđi koliko god mogu. I da živimo sami i tako da. Da se zaključavamo i da budemo zabrinuti, to je vrlo bitno. Svih tih uzroka se i muškarci osjećaju frustrirani pored žene. I onda se oni povlače u sebe. I oni imaju problem s tim. Jer prosto traže svog partnera koji ne postoji više. I sad odjedan put ispred sebe vide nešto što nije to. I onda se i oni sami povlače, to se je jedna ogromna praznina stvari. I ništa. E to je ono što se, to je strašno. Što se ništa ne dešava. I naš razgovor upućen na to i sutra, evo ko bude ovo gledao, opet ništa. I ako postavljam neka pitanja u svom slikarstvu, to je jedno tih.
srednji vek kao razdoblje, kao doba privlači ne samo tom nekom umetničkom i kulturnom smislu, nego prosto kao jedno doba potpuno drugačije tretiranje svesti čoveka, načina života i tako dalje, gde je praktično personifikacija ličnosti stavljena u drugi plan. Znači da se umetnici nisu potpisivali recimo na svojim delima. Da je čovek u stvari kao individua, kao ličnost stavljen u drugi plan, a u stvari ta ideja, ideja o nečemu, ideja o životu, ideja o časti, ideja o ličnosti, ideja o umetnosti je bila na prvom mestu. I to me strašno okuplja i zbog toga su nastale te slike. Postoji jedno uvreženo mišljenje da slikari jako dugo žive. I to ima jedna šala zbog toga što koriste damar lak. A damar lak se pravi od borove smole i kao zamišljajući tako da se stalo u nekoj borovoj šumi, ili tako. Dok radite, pa kao zdravi se zbog toga i tako, zato dugo živite. Ja mislim da je slikarski posao, koji svaki posao koji čovjek radi sam, stalno je usamljen, stalno je nekako pod laganim stresom. Najprije slikarski posao je vrlo neizvestan. Znači, postoji gomila stvari koje vas pritiska dok radite to što radite. Mnogi slikari skrenu sa, mislim sa tog, kako da kažem, sa neke linije nenormalnosti, nego prosto jednostavno imaju problem sa svojim okruženjem. I to je potpuno normalno. Znači, nesvaćenost jedna. E sad, kod nekog to stvara frustraciju, a nekom to pomaže. Nekako ga možda bodri, na neki način ga neka vrsta tog pritiska ga očeliče i onda on nekako možda bude i bolji nego što jeste. Ili se s tim nosi ceo život i nema problema. Slikarstvo nije ni dopadljivo, ni komercijalno. Jedan čovjek je skoro pravio neki kalendar i onda mi je tražio fotografije mojih slika i tu su se našli još neki naši umetnici i onda imao problem. On je smatrao da ima problem da moje slike nisu dovoljno dopadljive. Gomilu izvanrednih slikara koji su strahovito dopadljivi. A opet su ogromni i veliki slikari, zaista veliki u biti stvari. Evo imate našeg slikara, velikog koji je strašno dopadljiv. U stvari, običan čovjek misli da je dopadljiv, a on u stvari nije baš takav, to je, hajde kažemo, Paja Ivanović. Ili, ne znam, Uroš Predić ili cela ta romantičarsko-neoklasicistička škola u Srbiji, pa Ivan je. Kad uporedite to slikarstvo sa današnjim poimanjem, estetizmom, estetikom lepote, vama to izgleda dopadljivo, a to objektivno je dobro slikarsko delo. Znači, samo na taj način treba razmišljati, ja mislim, o slikarstvu. Dopadljivo se tu manje bitno. Imamo sada problem, jedan ozbiljan, ne problem, nego ajde kao pravac, estetike, što je ružnije, što je dekadentnije, što je odvratnije, što je morbidnije, što je skandaloznije, to će biti interesantnije za običnog čoveka i on će brže da to primi ili će da brže primeti, a to je problem. I onda vidite jednu normalno, dobro naslikanu sliku, gde nema nikakvog skandala na njoj, a ona sama možda bude izvanredno skandalozna, pa Mona Lisa je izvanredno skandalozna, potpuno je dopadljiva. Nema ništa skandalozno na njoj, ona je potpuno ordinarna.
Za to vreme da ne pričamo, mislim, to je bio portret uobičajen kao fotografija danas. Živamo u jednom estradnom groznom vremenu gde je popularnost iznad svega bitna. Znači, ako niste popularni, onda prosto praktično ne postojite. Niste interesantni medijima, niste interesantni onda ni publici, nemate prostor, ne znam, za svoju predstavu i tako dalje. Srećom postoji ta internet, a i to je sve nekako virtualno, lažno, tako. Mislim, izgleda da u ovom trenutku i ovom svetu je više potrebna ta neka dnevna doza, nije to ni umetnost, nego dnevna doza nekog malog skandala ili nečeg sličnog i on se prosto nahrani time i dovoljno mu je to. Zapad i svet pogotovo, mi se nalazimo na toj nekoj pa, da kažem, uslovno rečeno prekretnici, a njima mislim da umetnost kao umetnost uopšte nije bitna više. Pre nekoliko godina sam pričao sa jednim starim slikarom, sad je pokojni, mislim, i onda mi je rekao jednu neverovatnu stvar, da je, pošto je on često boravio u inostranstvu, onda je rekao da prosto oni projektuju. Oni imaju projekte, nekoliko slikara koji će biti popularni narednih 10 godina i koji će slikati na taj način. Ako želite na neki način da, mislim, za slikare sa naših prostora danas je to, ajde skoro da kažemo, nemoguće. Ako želite da uđete u taj sistem i taj okvir njihov, vi morate da razmišljate na taj način. Razumeš, tebi su vrata na neki način zatvorena, što je potpuno neverovatno. Umetnost je toliko slobodna forma, kategorija, mislim, ne možete vi... Znači, ako nismo svi, ako ne razmišljamo svi na jedan isti način, ne postojimo. To je danas. To je realno. Ba ne znam, sad imamo, ogromna je to tema, mislim, sad možemo da pomenimo i akademije, mislim. Znači, imamo problem, imamo deficit sa profesorima na akademiji, to niko ne priča. Znači, loši đaci su došli do profesorskih mesta. Objektivno, to je tačno. Mislim, svi znamo koji smo završili akademije, znamo ko je bio tamo. Znači, naša garnitura profesora je bila, ajde da kažemo, neka srednja klasa. A sada je to, mislim, ono 3 klase ispod. A šta će biti posle 3 klase, jer ti loši đaci će opet, iza njih dolaze još loši đaci, to su njihovi đaci, to je ono. Slikarstvo na ovim prostorima srpskim je imalo svega 100 godina, ajde da kažemo da je prisutno. I mi posle 100 godina rušimo jedno klasično štafelijsko slikarstvo i bavimo se proširenim medijima, performansima i svim ostalim novotarijama koje dolaze sa zapada. Znači sve ono što smo, i to malo što se zapatilo kod nas, mi smo to uništili da bi išli u korak s vremenom. Lako je zapadu to da radi, zbog toga što oni imaju tradiciju od 500 godina ili 1000 godina, ali da kažemo sigurno 500 godina. I oni su sve to već odavno prošli. Imaju toliko gomile muzeja, privatnih, javnih ili drugih kolekcija, muzejskih ili kako god, ali mi to nemamo. I kod nas bi ovo slikarstvo, ne ovo moje, ne govorimo o sebi, nego prosto o nekom slikarstvu koje bi trebalo da se gaji paralelno. Paralelno, ne kažem da trebamo potpuno da idemo mimo sveta, ali bi trebalo neki način da se ohrabri paralelno, da bude prisutno kao i ovo novo, mislim, novo slikarstvo ili kako god ta nova umetnost koja se stalno forsira.
sve je umetnost, sve je dovoljno, dovoljno dobro da bi bilo umetnost. Imamo Oktobar Kiselanu koji niko ne posećuje, mislim niko, kad kažem niko, naravno, ne mislim bukvalno, ali u suštini, znači, te javne manifestacije bi trebale da budu okrenute običnom čoveku. Jer umetnost je, na neki način ima emisiju da je edukacije normalnih, običnih ljudi, koji nisu u toj branži. Imamo gomilu primjera da običan čovjek sa gnušanjem beži odatle, jer ne može to da osjeti, ne zna šta treba da gleda. To je ozbiljno pitanje za današnje stanje društva. On ne to ne razume, on nije u stanju čak, ne samo da ne razume to što vidi, to nije strašno, nego ne zna na koji način da se ponaša kad uđe u te prostore. Imamo primjer da je čistačica, znači, posle, ne znam, neke izložbe obrisala pod, misleći da je to neko đubre, a u stvari sutra je dobila otkaz zbog toga što je to prva nagrada, nije ni važno gde je bilo ni kada, ali tako je zaista bilo. Ona je obrisala pod, misleći da je to neko đubre, koje je u stvari nagrada, prva nagrada na nekom bijenalu, nije ni važno. Eto, to je potpuni paradoks, znači običan čovek, kada to vidi ili jedan put ode na to, on je toliko frustriran da više ne može ni da razmišlja o tome, a kamo li da učestvuje sa to. Ako nasekaš jednu sliku dobru u životu, jednu, samo jednu, zaista dobro, mislim da čovjek treba da bude zadovoljan. Ako naslika dve ili deset ili dvadeset, pa on treba da bude srećan. Zaista veoma srećan.